Što pričaš, komno, ti se blamiraš. Kad sam rekao, nemoj se držati? Ja ustala tu tebe da branim, ko retar, da se blamiram tu kao smjenca. Šta si retar, da sam ja rekao, nemoj da... Šta si? Rekao si nešto, fuzono, kadi sedi, znam da si mi rekao, sedi kao nemoj kao... Nešto si, nemoj, besim se nešto izgleda, ti si rekao, ajde kao čuti kao sedi, nešto si mi tako rekao. Rekao sam ti, sedi, vidiš da je lože, to sam ti rekao. Ti je retardirana. Treba, brate, da ti crta, majke. Na mene izdrkavaš, zbog svega, zbog svega, samo na mene, koji ni jednu stvar tu po tebi nisam služio. Tako je. Tako je. Ništa ti nisam uradio.